I pozdrav svima ljudi, dobro došli u moj novi video. Danas ćemo igrati preživljavanje epizodu 5. Kao što vidite, ja sam mnogo napredo. To jest nisam napredo, nego sam ovo ja počinio nešto. Ali dajte mi minut da vidim nešto. I evo taj minut. Kao što vidite, ja sam napravio, ne mogu sad da je nazovem, kuću. Pa neka zgradica. Da vidite šta sam sve napravio tu. Vidite, tu imam krevet, imam ove stvari, imam ovo, ovo, i imam moj pod, da, imam ovo, imam ovo. Ajmo na gornji sprat. Minut dajte mi. Evo ga, moram sam da idem, vidite. Da, tu imam i ovo. Da, imam ovo kao smatrač, kako se nazove. Gledajte, a? Idemo, idemo. Sad, eno, one stvari gore, nadam se da ste vidjeli. Da, tu ne mogu da dođu zombi, to je specifično. Da, vidite, ovdje ima puno snega. To je baš onako fake. Ljudi, bit će uskoro FIFA 15. Valjda. Igrat ću ja proti Pere ili Pere proti mene. O, vidite, ovdje ima mnogo stvari. Imam dve rude gvožde, to nisam skuvao, nažalost. Jer čekaj, nema gdje ruda. Idemo, sad ću da skočim dole. Da skočim, a? Oh my god. Vidj, po što si skakao, glupan je jedan. Samo moram da idem da pokupim sve što sam imao tamo. Mada ja mislim da nisam ništa imao. No, creeper, brate. A nije, gledaj, sad. Sučio creeper. A da, imao sam ovo na sebi. Imao sam ovo, ovo, ovo i ovo. A, šta ja imam? Evo ga, evo ga. Šta veko ima? Moram mi se sad dostati na nešto. Čekaj, ja bi trebalo da nađem malo uglja. Trebalo bi... Šta je ovo? Neke pećine kruže oko mene, neki... Big worm! Big Bon. Veliki poroždirač. Čekaj, daj mi pet uglja. Da ostaje tu. Da bi mogu da ispečem ono gvožđe. Ispečem. Ispečem. Idemo. Wow, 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 wow. Ali skačao je Steve, brat. Da, promijenio sam ime. To jest, znate da sam ja imao Minecraft? Prije ovog. Prije mog YouTube kanala. Ako niste znali. Sad znate. I prije sam se zvao samo... Znate moje ime, Veljko Čirić. I dodajem još pljenja, ali ne može, ja imam već ovdje. A, čekaj mi nešto. Dame mu de jedan. A ne, da, uništio sam to da imam dozvolu. Što
Šta je ovo bre? Idemo! Dajte mi minut. Evo me! Yeah! Woohoo! Idemo na klizalište, a? Vidite kako velja kliza. Idemo, vidite kako lepo. Woohoo! Šta je ovo? Ako padnem, trpio sam. A neće se to desiti, zato što Veko ima rešenje. Da, idemo. Yeah, yeah. Ovca, da bi se vuk ne pojede. Ne pojede bre vuk. Gde si bre ovca jedna? Gdje ova ovca nešto? Gdje ova ovca možda se teleportuje? I ljudi, evo me, nisam teo da ubijem ovcu, jedna ovca, žao mi je. Gdje ova, a? Kako sam lepo dvorište, hm? Ajmo subscribe ako mi je lepo dvorište, imam i križorište, a? Napredna tehnologija. Idemo! Koment ako je ovo normalno. Pazite ovo, ja stojim na ničemu. Gle ovo! Ladno sneg leti! Gle ovo! Ladno leti sneg! Gle! Mogu da stane do njega. Opa, sneg je mnogo jak. Koliko letećih snegova! Poludelo vre. Idemo, sine! Idemo, Steve, ajde. Steve! Idemo, Steve! Idemo, Steve! Sam fake. Freak. Da ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećem.